Evo, čuli smo najvažnije vesti zemlje i sveta, a Zoran Živković, bivši premijer Srbije, je gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Navršiće se u ponedjeljak 15 godina od ubistva Zorana Đinđića. Danas će biti u Međunarodnom pres centru, ranije sad se zove pres centar, medija centar. Održi se promocija knjige o Zoranu Đinđiću, koju su napisali njegovi poznanici, prijatelji, čuveni akademici, pesnici i ti kao jedan najduži saradnika Zorana Đinđića dao si svoj prilog i sećanja na njega. Važno si došao. Da. Naravno da o Zoranu Đinđiću ima uvek puno da se priča i to je jedna velika ličnost moderne srpske istorije, najveći reformator moderne Srbije, tako da ima i, ponavljam, uvek da se nešto govori o njemu i čast je govoriti o Zoranu Đinđiću. Nažalost, najavio sam da ću biti preko Twittera na vašoj televiziji, pa je neko zlonamerno rekao, rekao sam šteta što moram na ovoj televiziji da pričam o Zoranu Đinđiću, ali onda je neko zlonamerno rekao, tačno šteta, bolje da on priča o tebi. I ja se potpuno slažem sa tim. Znači, bilo bi bolje Srbiji da Zoran Đinđić sedi ovde i da priča o bilo čemu. Makar i o pokojnom meni. I to misli najiskrenije. I to je očigledno svaki dan. I to je očigledno svih ovih 15 godina. Da je, bez toga da ti znaš moj njegov odnos, ja nisam bio nikad njegov, ni on meni bio nikad idol, ali je bio stvarno čovek od velikog poštovanja. A on je isto poštovao tebe, vi ste različiti ljudi, iz različitih sredina ste došli, on je poštovao što si ti pomogao njemu da Demokratska stranka izađe iz kruga dvojke od jedne intelektualne družine, postane nešto prisutno u čitavu. Ne samo to, nego je, on je čovjek koji je rastao sa tom strankom. Iako je u politiku ušao kao filozof, kao, mislim da je imao docenturu već na Novosadskom univerzitetu, kao čovjek koji je prošao svet, koji je radio razne stvari, on je želao da uči i dalje. I ja sam prvo bio sponsor Demokratske stranke neke tamo od 90. pa od 92. sam postao član 1. aprila 92. I onda sam bio jedan od retkih ljudi koji je sa Zoranom mogao da priča potpuno otvoreno, da mu ukazuje na greške, da... I mislim da je to dobar, ali ja nisam važan. Važno je da je Zoran pomerio prvo Demokratsku stranku, a onda i Srbiju. Nekoliko desetina istorijskih koraka, ono, svetlosnih godina napred, ali nažalost njegova smrt je veliki gubitak, naravno, za njegovu porodicu, za nas, njegove prijatelje, za stranku koju je vodio, ali sigurno i za Srbiju. To se vidi dan danas. Ali evo, već 15 godina se razmatra šta bi bilo sa Srbijom da je Zoran Đinđić ostao živ. Da li bi mi ranije ušli u neke evropske integracije? Da li bi već ovo što ponavljamo iste priče već više od 20-30 godina? Da li bi to bilo završeno? Bilo bi završeno. Ta Zoranova vlada bi 2003. godine uradila veliki obračun sa kriminalom. Ono što se posle desilo kao Sablja, desilo bi se možda po nekim drugim imenom, ali i sa živim Zoranom Đinđićem, i u Srbiji ne bi bilo kriminala kao što ga ina, ili bi bio sveden na najnižu meru kao što je to i bilo. Da je istina ovo što je danas se pojavio u novinama, da ste vi oko Zorana Đinđića njemu predlagali da ga zatvorite na aerodrom Batajnica dok ti ne preuzmeš dužnost ministra odbrane, jer je bio strah da vojska koja ima neke veze u Kremlju... Bilo je sumnje čije strane će stati vojska kad počne borba protiv kriminala. Da li će stati sa strane kriminalaca u JSO-a, Legije... Zemunaca, Legije... Tako je. Oni su to... Kao bili su saborci u ratu, pa možda iz toga, nije nama trebala vojska za obračun sa kriminalom. Samo je bilo važno da ne bude s druge strane. Naravno da nije bilo nikakvog predloga da Zorana stavite u bilo kakav pritvor, jer to je besmisleno. Znači, naravno da... On čega, on nije hteo da uđe ni kroz onaj prolaz, kroz podrum. Naravno da bi rekao ne, naravno da smo morali da donesemo odluku predsjedništva stranke da ode za vreme bombardovanja iz Srbije, pošto je rekao šta ako odem, reći će da sam izdao. Ja sam rekao, bolje da si izdajnik nego da si mrtav. I to je korisnije za Srbiju nego da budeš mrtav. Tako da, tu nema nikakve sumnje. Šta je bilo drugačije?
Mi bismo 2003. godine završili taj posao, 2004. bi bili izbori koje bismo izgubili, jer svaka prva tranzicijona vlada koja radi svoj posao na valjan način nije popularna pa gubi izbore, ali bismo se vratili posle dve godine zato što bi sledeća vlada kogoda je pravio bila nesposobna da bilo što radi dalje, to bi bila šesta i onda bismo mogli, zavisi od spoljno-političke situacije, ili sa Bugarskom i Rumunijom, ili sa Hrvatskom kasnije da uđemo u Evropsku uniju. Danas bismo sigurno bili tamo. Danas ne bismo živjeli u državi gde se deca leče SMS porukama. Danas ne bismo živjeli u državi gde ljudi veruju da su kupili kartu za metro, kao vaša sledeća gošća, i da putuje metrom u neku budućnost. Danas bismo živjeli u državi gdje ne bismo imali ljude koji nemaju lekarsko uverenje, a na visokim su državnim funkcijama. Ne, nije dobro. Ne bi i ti bio takav kao bio si bolji pre 15-20 godina. Ova televizija ne bi bila takva kakva jeste da je u službi režima. Zoran je održao vlast 2-3 godine. Sećamo se svi, tad nije bilo Zoranovih televizija. Tad nije bilo televizija gde on priča i ubeđuje svoju majku koliko imao kila na rođenju, a njegova majka nema. To su sve poznate stvari. Ali te stvari se nisu čuli na ovoj televiziji zadnjih 5 godina. Dobro, došao si da me kritikuješ, dobro, možeš. Ja sam rekao da je moj uslov za gostovanje u ovoj emisiji da kažem šta mislim i o tome. I ja mislim da je to jasno. Ali naravno, gde god da me bilo ko pozove đavo, najgori ljudi na svetu, ako treba se govori o Zoranu Đinđiću, ja sam tu. Ja bih voljela da se vratimo na knjigu, ako želite. Naravno, dugo ste se poznavali i poslovno i privatno. Ne poslovno, politički. Nismo imali poslove. Pa to je, politika je neka vrsta posla, ne? Ne, ne. Dobro. Kako ste se odlučili, kako ćete koncipirati ovaj deo, s obzirom na to da vas 15 učestvuje, Branislav Lečić nam je pričao o svom delu, kako je osmislio, kako ste vi od upoznavanja pa do posljednjeg dana, je li tako? Da, ja sam, nažalost, imao puno puta prilike da u 15 godina da govorim o Zoranu. Evo, mi smo pravi nekoliko emisija da si pričao. Jeste, i kad je Happy bio dobra televizija, kad si ti bio dobar novinar. A ja sam još uvijek dobar novinar. I tako da ja imam puno sećanja. Ja sam gledao, kad sam to radio, imam kod kuće NEF, ove fotografije, one fotografije prave, ne ove sad što su u telefonima. Mislim da ih ima jedno 150. To nisu one javne fotografije. To su neki susreti gdje je neko nas slikao nekim stranačkim skupovima, nekim političkim kampanjama. Svašta smo prošli zajedno. Tako da sam ja imao... Naravno, ja nisam talentovan čovjek da pišem knjige. To nemam takvu nameru. Ali na ponudu Manje Vukotića ja sam uspeo da izvučem iz nekog svog sećanja nešto kao dnevnik toga koliko sam ja znao Zoran. Upoznao sam ga negde 1991. tad kao sponsor još uvek u Nišu na nekom skupu Demokratske stranke, a nažalost posljednji put sam ga video 10. marta. Ali Zoran, evo sad, posle 15 godina. Zoran Đinđić isto imao probleme koji su ostali do dan današnje. I Kosovo, i veliki nesporazumi sa međunarodnom zajednicom. Tragedija je da smo mi, na primjer, u Savet Evrope primljeni tek posle smrti Zorana Đinđića. I njemu su obećavali razne stvari. On je pametan čovjek, video je da će nas prevesti žedne preko vode. On je čak bio uveren da ćemo ući u Europsku uniju za 200 godina Srpske revolucije 2004. Da ćemo napraviti autoput prema Solunu za olimpijadu u Atini. Da, ali to je bilo samo da budemo jasni. Ima tu sve svoje. Savet Evrope ima neke svoje procedure koje ne mogu da budu brže. Put prema kroz Grdovičku klisuru dole od Niša prema makedonske granici je trebalo da bude iz neke grčke humanitarne pomoći koja nikad nije došla. 2004. godine je bilo nemoguće da se uđe u Europsku uniju. Tek 2003. na Solunskom samitu je data prilika da razmišljamo o tome. Ti si tad bio srpski premijer i tebi su obećali da ćemo 2007. Ne, nije to bilo obećanje, to je jedna rečenica koja se ponavlja. Ja sam rekao, imamo šanse da uđemo 2007. godine i onda su posle svi stavili tačku, ali tu je bio zarez. Ako svako od nas uradi svoj deo posla, a to znači pre svega vlast, ali i kulturna javnost, kritička javnost, mediji, opozicija, građani, i ako se stvore
ti međunarodni uslovi. Uslovi su bili da se tad pričalo da 2007. godine zajedno u EU uđu Bugarska, Rumunija, Hrvatska i mi. Posle se odustalo od... Čekaj, ti si učestvovao kao premijer u tim razgovorima. Je to izgledao kao realno ili kao... To je naravno bilo šta je realno. Da li je danas realno 25. godine? Nemate ništa realno u politici. A su tebi obećavali to? Ne obećanja. Mi smo imali tek... Znači, Zoran nije doživeo, Đinđić, da dobijemo jasan datum, niti jasan put. A tako 2007. tebi je to, kako su to tebi rekao? Tako što je to bio, bili su u Briselu, je bila jedna grupa država i političara koji su htjeli tada da ceo Balkan uđe odjednom u Evropsku uniju sa idejom da bi to koristilo pomirenju, zajedničkom napretku i tako dalje. I bila je jedna ne tako mala i beznačajna ekipa ozbiljnih država koje su se zalagale za to. To je trajalo, ja sam bio premijer manje od godinu dana i posle toga se zahtešao. Ali evo sam, znaš, kad si bio premijer... Ali mislim da ja nisam tema. Onda se govorilo da standardi pre statusa. Govorilo se o Kosovu da prvo mora da bude snošli živo, da se ljudi vrate. Evo, ti si bio premijer kad su ubio onu srpsku decu u Goraždevcu, išao si na sahranu i video si kud to vodi. Da su to priče, da su to obećanja ludom radovali. Naravno da nema crno-bele situacije, naravno da nema uvek dobrih i uvek loših, naravno da ne treba meni pričati o greškama Zapada, Sjedinjenih Država, Evropske unije. Oni su bombardovali 99. i moj Niš i ubili 50 ljudi u gradu gde je gradonačelnik bio demokrata, a građani su glasali za tu vlast noseći zastave država koje su posle postale svoje avione. Da bombardovali grad. Sa obrazloženjem da je to odmazda prema Miloševića. Ja sam im rekao, Milošević je, kao što znate, u Dobanovcima. To je jedno 250 km od Niša, 300. Ali da ne pričamo o tome, govorimo o Zoranu. Da je on živ, znači sigurno bismo bili u Evropskoj uniji danas. I naravno da to ne bi rešilo sve probleme. Nema nigde, i Danci imaju probleme, i bogati plaču. I da ne govorimo o tome, ovo bi bila uređena država. Gde bismo imali Ustavni sud koji bi radio svoj posao, a ne bi se krio. Imali bismo republičkog tužioca koji bi se probudio posle 4-5 godina svog spavanja, a pored njega prolaze ove slonovi kriminala, korupcije. Imali bismo normalne izbore. Ja sam 5 godina, za mjesec dana je 5 godina od postojanja Nove stranke čiji sam predsjednik. Nikada nisam bio ni na tvojoj televiziji, ni na Pinku, ni na RTS-u, ni na bilo koje druge, osim ovih što su nestale televizije ove. Dobro, ali bio si... B92, znači... A kod mene si najviše gostao, šta priča? Ali to kad nisam bio političar, nego kad sam bio van politika, ali da ne ulazimo u taj, da nisam ja bitan. Bitno je da bismo imali jednu realnu sliku o tome šta se dešava. To ljudi, sad imamo izbore ove beogradske. Ko je ovde bio od kandidata bilo koje opozicijalne stranke? A prolazili su razni čudotvorci, magovi, beli, crni, geni. Ali oni su interesantni. Oni imaju široku podršku, a vi imate podršku... Zološki vrt je interesantan. I više ljudi ulazi u Zološki vrt nego u Skupštinu Srbije. Ali to ne znači da se tamo donose neke odluke. Tako da, ja bih voleo da ljudima, pošto su izbori bili, i neko mi je pitao skoro šta bi Zoran rekao posle ovih rezultata. Čekaj, da bi on raspustio demokratsku stranku? Ne, ne bi došlo do toga sa tom strankom što se desilo sada, ali ja mislim da bi on rekao nešto ovako, rekao bi onima koji su da izborima glasali za Vučića, želim da one lanč pakete koji su dobili da im traju do sledećih izbora, da putuju metrom do Beograda na vodi, sednu u brod pa odu onim kanalom do Soluna. A onima koji su bili protiv njega, nisu izašli da glasaju, ja im želim prijatno pobedu. Ali to možeš da govoriš kao gnevan čovek koji je na izborima dobio jedva 2%. Evo, Čeda Jovanović, svoj saborac, je uspeo u ovom novom sabiranju, ponovljenim izborima, da sa 0,2 dobije 1%. Rezultati su katastrofalni i ne prebacujem ja ni na koga odgovornost. Ja govorim o atmosferi u kojoj su izbori održani. Mi imamo u biračkom spisku 150 ljudi koji su stari od 110 godina. Ja bih voleo da... To je priča i sa onim prošlim. Ja bih voleo da... Pa ne, tad su bili malo mlađi, verovatno.
pošto prolazi vreme, ali bi voleo da ih predsjednik države pozove na zajednički ručak. Pa da ruča sa 150 ljudi koji su preko 100 godina. Ili da im omogući seniorske kartice. Pa da mogu da idu na festival igre. Dobro, ali ljudi su poverovali u drugu priču, ne u priču tvoju. Tako je, i to se zove emocija, ljubav i nesretne ljubavi imaju tužan kraj. Oni veruju da ovi ljudi su u stanju da urade nešto što... To se slaže, ali ajde budemo realni. Evo recimo, meni je krivo što moji prijatelji, i ti si jedan od njih, nisu uradili ono što smo svi želeli decenijama. Ja sam uradio ono što sam mogao, ja sam izašao iz politike 2004. godine ovih dana, 4. marta, tačno kad su bili izbori. Znači, 2004. prošlo je 14 godina od tad, pre 5 godina sam se vratio kao opozicijna stranka, znači ja sam 14 godina u nemogućnosti da nešto uradi, pošto opozicija nigde na svetu ne može da ništa promeni. Ali, šta je urađeno u poslednjih 5-6 godina? Ljudi veruju. Ok, ako ljudi veruju da je 740.000 nezaposlenih pre 5 godina bilo 26%, a da je 680.000 danas nezaposlenih 13%, onda ja... To je napredak. Ne, to nije napredak. To nije 13%. Moguće da ti ne vidiš ništa dobro. Samo da se vratimo. 740.000, sad 680.000. To može da bude smanjenje od 10%, ali to je od 26%, 10% je 2,6%. Znači, možda bi danas nezaposlenost mogla da bude 23%, ali 13% nikako. S tim što se u međuvremenu promenila metodologija, pa se sad u nezaposlene mere oni koji na anketi kažu da nešto rade. Dobro, ali tebi ljudi kažu, kad tako počneš da pričaš, ko gubi ima pravo da se ljubi. A moraš da preuzmeš i neku odgovornost. Naravno, ima još nekoliko stvari. Izbori se ne održavaju zbog sudbine političara. Znači, građani Beograda, prošle godine građani Srbije, nisu glasali o mojoj sudbini. Ima u Srbiji možda 1000 političara. Da nas neko pobije, pa to Srbija ne bi primetila. Kamo li da neko izgubi na izborima? Nego glasaju o svojoj sudbini. Ako su zadovoljni svojoj sudbinom, ja sam isto zadovoljan. Ja nemam nikakav problem sa tim. Samo da završim. Znači, to je glavna stvar. Ako ljudi misle da odlučuju o mojoj sudbini, greše. Ako misle da odlučuju o svojoj sudbini, e, onda su u pravu. I ti nisu glasali ni za Vučića, ni za bilo kog satrapa koga je on napravio. Bilo da mu je pravi koalicioni partner, bilo da se krije iza neke opozicione maske. Prema tome, čestitam svima na izborima, da su živi i zdravi i nemoj da posle kukate da ne valja opozicija. Oće, kad si valja ti ljut na narod? Ne, čestitam. Ja čestitam nekoliko puta. Pa narod je izabrao ono što on hoće. Ja sam u politici 25 godina. I nisam ljut na narod bio nikada, to mislim ne bi to radio, ne bi se vratio posle 8 godina. A da bi došao u situaciju da odustaneš? Evo, recimo ljudi, ti si se bio povukao jedini, pa se vratio. Pa da bi sad posle ovakvog katastrofalnog rezultata se povukao? To je pitanje za organe moje stranke, to je pitanje za ljude koji su glasali za mene, za moju stranku. Ja nisam bio na liste, naravno, nego za ljude iz moje stranke koji su bili na toj listi. Oni mogu da odlučuju o tome. Ne mogu da odlučuju o sudbini da li neko treba podnese ostavku ili da bude smenjen neko ko nije, ko je glasao protiv. Koja je to logika? Ajmo da razmišljamo i o tim stvari. Ali evo, demokratska stranka koja je bila simbol promjena u Srbiji, doživala je takav poraz, a tu ste bili i Šutanovac i ti, i Boris Tadić, iako ste vas dvojica bili najveći neprijatelji. Ti znaš da je tebe Boris Tadić nudio, kad su ono birali u Srbiji Sanadera, kaže, evo Živković, kaže, da uopštimo Živković. Spreman, i dan danas, ako treba da neko preispite to što sam ja radio, to te laži o mojim bundama, vinogradima, šta je još laži, ide masa laži, da su živi i zdravi. Ako to uveseljava nekoga, ako je nekove bolje... To je tadašnja vlast nudila, ne današnja. Ne, slažem se. To je i ta priča o vinogradima počela ne sa ovima, nego sa onima mojima pre, ali... A dobro, i vi ste se našli sad ponovo, ti sediš sa Borisom Tadićem, koji je hteo da te izruči, da te hapsi, da te proglasi za Sanadera. I kako vi sedite? Mnogi su pričali da hoće da me hapse. A neki advokati su mi rekli da moraju prvo da te uhvate, da bi te uhapsili, da te uhvate u vršenju nekog krivičnog dela. Naravno. Prema tome,
Ja sam tu, evo, 14 godina bez zaštite ni prethodne vlasti, ni ove vlasti i da ne pričam o tome. To da je bilo razloga da ja budem uhapšen za bilo šta osim za pogrešno parkiranje, to bi se verovatno desilo. No, govorimo o Zoranu Đinđiću. Strašno je da danas ljudi koji bi trebalo da budu sretni što su prošli pored njega, što su možda bili u istoj sali sa 100 drugih ljudi zajedno sa njim, su odustali od tih ideja, prešli na drugu stranu ili počeli da se bave nečim što je kvazi politika ili mambo džambo politika. Zoran to ne zaslužuje. Ne zaslužuje ni da se njegovo ime povlači po crnim hronikama, da nešto što je ti dolazi svaki drugi dan, ovdje ima jedno 400 kila i valjda se zove Šešelj ili tako nešto, priča da treba odlikovati njegovog ubicu i ubice. Dobro, ali moraš priznati da u moje emisiji to Šešelj nije mogo da kaže. Ja sam rekao, idi tamo gdje može, u mojom pristupu nema. To je, u normalnom svetu se zbog toga hapsi, a ne zbog lažne priče o tome da je neko nosio bunde. Znači, to je nedopustivo. I to nije jedini. Da opet imaš predsjednika države koji se hvalio da se prvi put napio u životu kad je čuo od sreće. Kad je čuo da je ubijen Zoran Đinđić. Da njegov najbolji prijatelj i politički otac, taj isti onaj debeli kako se zvaše, je, oni su danas najbolji, poziva stalno i kaže da je on to zaslužio, da je on bio šef mafije. Ti si znao Zorana. Da. I tu nema, i pre od mene, vjerovatno, pošto su vi maturi, pa ste se družili po FOS-u gdje je to bilo. Kao studenti, da. Tako je, ali to su stvari koje su, naravno da u politici se potežu i prljave stvari, naravno da se potežu i laži. Pa dobro, i ti govoriš i ti prljave stvari. Ja govorim prljavu istinu, to je tačno. Dobro, ali ti smatraš da to istina, ne prljavstvo? Ne, istinu koja možda se, jednu tvrdnju moju koja nije tačna, reci. Jednu, ja pozivam i gledalce, pozivam i Twitter zajednicu i sve druge. Jednu stvar koju sam rekao da nije tačna. Dobro, ali da je tačno... Bilo da je pozitivno, da je bilo da je negativno. Da je tačno, verovatno bi narod ti presudio drugčije nego... Pa ne sudi narod, ja govorim o krivičnim delima, to sudi sud. Ali da bi bio sud, mora da bude normalna država. Ljudima da ti... Evo sad je neka afera po novinama, neki član nove stranke ucenjuje nekog svog drugara, Bavera, oko nečega, da ne bežimo od... Evo, stvarno. Čekaj, ajde da raspravimo. Ja sam počeo da utim ko je taj. Vidim, kažu mi, učlanio se na... Evo. Učlanio se pre dve godine na dan ubistva Zorana Đinđića. Znači, 12. marta 16. Dobro. Kao tadašnji student Fakulteta političkih nauka, učlanio ga je bivši funkcioner nove stranke i predavač na tom fakultetu. Izabrali su ga klinci za predsjednika Foruma mladih, kako se zove, Foruma mladih Beograda nove stranke. Pre više od pola godine je smenjen sa tog mesta zato što je na prošlim izborima javno podržavao nekog drugog kandidata, a ne onog koga smo mi podržavali. Podržavao je Vuka Jeremića, samo završeno. I to puni novine, ja se zahvaljujem tom džubretu novina što nam daje naslovne strane, to se nije desilo. Ponovo si na naslovnih strana. Od osnivanja stranke i onda se tu neki kao krste i naravno da tog treba osuditi najgore moguće. Zorane, znaš li ti šta je? Ali nova stranka nema u svom rukovodstvu osuđene ratne zločince, kao što ih ima i SNS i SPS. Ne pravi im panagirike, ne pravi od njih idole, ne da im da budu predavači po vojnim školama. Znači, to poređenje, da li bi taj dečko se, da li bi se ta vest pojavila... Kako možeš to da priča? Aj, kako možeš da priča? Da li bi se ta vest pojavila da nisu našli da je on bio u novoj stranci? Tu piše Živković je omladinac. Ja sam ga vidio 4 puta u životu. Evo, ima fotografiju s tobom i on traži... Mnogi ljudi imaju fotografiju s tobom. I ti imaš verovatno fotografiju s tobom. Evo, traži 5000 evra od fudbalera i... U zatvor. Nema priče. Čekaj, i traži da bi odveo devojku u Tajland. Da je živ i zdrav, znači u zatvor, najstroža kazna. On je naravno isključen iz nove stranke. Čekaj, isključen pre nego što je izbila ova afera Evra? Ne, smenjen je pre nego što je, smenjen je pre par meseci, a isključen je čim se to pojavilo, naravno. Čekaj, sad je isključen, on je bio član. Naravno. Dok se nije pojavila afera. Otkud znamo šta neko radi sa svojim drugarom s kojim se slika i razmenjuje fotografije, da ne pričam čega. Čekaj, ti ne znaš ni ko je taj fudbaler Crvene zvezde, da igra u...
23 godine, da ne ulazimo u to šta mislimo. Dobro, kako si, znači, evo recimo... Znači, htjelo hoću da kažem, to je atmosfera. Dobro, ali Zorane, da li, moraš... Da li se pojavio bilo kakav kritički tekst o tome da neko pita Vučića, je li, gdje ti je ona fabrika čipova koju se obećao pre nezakog? Dobro, čeče, polako. Kako je to da je manji spoljni dug ako je 25 milijardi, a ti si ga dobio sa 15 ali i kaže moraš i ti da uvidiš nešto. Kako možeš da napadneš generala Lazarević? Ti si čovjek iz Niša. On se zaista čovjek borio. Bio si, bio, čekaj, bio si gradonačelnik i znaš kako se borio. Ja čovjeka general... znam lično. Pa znaš ja ne... da je veliki čovjek. I možda, ne možeš da kažeš da je on ratni zločin. Znači, on je osuđen za ratni zločin. Tačka. Čekaj, ti, nema, ti nema veruješ da je nema general Lazarević znači, ratni zločin. Postoji, ne, ja ne komentarišem, kao što kažu drugi licemerno, a ja iskreno, ne komentarišem sudske presude. Čekaj, imaš zna... jednog drugog generala Perišića koji je oslobođen. Ja sam bio svedok odbrane u Hagu Perišiću i Sretinu Lukiću. Prema tome, toliko o mom odnosu prema ratu, bombardovanju i tome. Moj patriotizam nije upitan, što kažu moderno komšije i neki ovde. Znači, to, ja ne dokazujem da sam ja sam veliki Srbin. Ja svuda pričam, napolje sam ja veliki Srbin. Ali ne veliki Srbin zato što kao što su ovi koji jedu beli luk i ne kupaju se i pevaju grupe pesme da je general Lazarević kafanama, samo da završim. Završimo nego sa veliki Srbin zato što mislim da Srbija treba da bude nosilac razvoja ne samo Srbije, nego i šireg regiona. Svima, i da je naša najveća odgovornost. Lazarević je osuđen u Hagu. Ti hoćeš svoju državu da vodiš prema Evropskoj uniji. Ne možeš da staviš na mesto predavača nekoga koji je osuđen u Hagu. Čekaj. Da li je on osuđen ispravno ili ne, to nije tema. On je osuđen. I on čovjek ima svoju penziju. I on ima svoje prijatelje. Ja kad ga sretnem na ulici, mi se pozdravimo. Naravno. Mi smo zajedno prošli rat. Pa ti, pa zato mi smo te... zajedno, kad, me, mene, kad ti se Vulin kupao možeš... po Hajatu, kad je Vučić kupovao namještaj za novi stan koji je dobio u bombardovanju, Pavković, Lazarević i ja smo ratovali. Pa druga, kako padali kažeš su bombe, da bili smo na ulici, bili kako, smo sa narodom. A kako kažeš da je on ratni zločinac? Osuđen, ne sudim ja, neki sud ga je osudio za to. Pa to ne veruju... Ako mene neki sud osudi za nešto... Pa to ljudi ne veruju ni od koji su ga osudili. E, to, ako ti znaš, ti reši to sa tim ljudima. Ja govorim o suštini stvari i o formi. Ja čovjeka znam lično, ja nemam nikakav problem da razgovaram sa njim. Ali ne možeš takvog čovjeka da staviš da ti bude predavač u Vojnoj akademiji. Tačka. Ali Zorane, on možda bude vojni da predavač na West Pointu se proučava ono što je on radi. To nije tačno isto, ali ajde kako sad da tako? Se ne bavimo time. Isto ide priča, išla je priča 2003. i 2004. da se akcija Sablja izučava na svim policijskim akademijama u Evropi. To nije tačno, samo na dve se izučava. Tako da, daj da se ne bavimo tim srpskim zabludama, da smo mi najvažniji za kraj da se vratimo nečemu zbog čega smo se i našli. Tako promocije je. Knjige. U vašim sećanjima pominjate i taj posljednji dan ubistva Zorana Đinđića i kažete da vas je supruga pozvala misleći da treba da proslavite zajedno njen rođendan, a onda čujete najtužnije vesti. Dajte dva detalja. Jedan je 10. mart večera, radna večera kod Mićunovića u tadašnjem saveznom parlamentu sa Crnogorcima, sa delegacijom Crne Gore, sa Đukanovićem i ne znam ko je bio s njim, Zoran Svilanović i ja. Pričamo o diplomatiji, o tome pravi se država zajednica, pa ko će gde, koje će i kvote da budu, ko će gde. Ja naravno pričamo i o politici, završava se večera, popijemo kafu, razilazimo se, Zoran je sa štakama. One žene koje sklanjaju te stvari, jedna pita kako ste predsjedniče, šta vam je? On kaže, pa nije mi ide, boli naravno, ali čitao sam da je Kennedy od 18. godine imao problem sa kičmom. Zato što je kupao se u hladnoj vodi kad je bio mlad, pa kad je mogao, on mogu i ja. Kažem, Zorane, gdje nađe to poređenje s Kennedyjem koji je ubijen? Naravno, ne znajući šta će da se desi. Taj dan, 12. mart, nesretni je rođendan moje supruge. Ja idem iz stana do stranke, pravim plan za kabinet ministra odbrane, prolazim pored vlade, vidim gužva neka. Tamo su svaki dan bile demonstracije, to uopšte nije bila nikakva... Sve, svačeg je bilo. Prolazi, zvoni telefon i bio je dogovor da mi javi gdje ćemo, da ćemo kumove da vodimo kod nas kući ili negde. I ona kaže, ubili su šefa zato što je ona radila u republičkom, bila je republički sekretar za zakonodavstvo u istom spratu sa Zoranom.
Ja sam se na Slavi, smo se okrenuli kolima, ušao u ta nesretna peta vrata gde je Zoran ušao tada. Lokva krvi ogromna. Trčim do kabineta, tamo je Biljana Stankov, njegova sekretarica. Pribrana koliko je to moguće, pitam gde je. Gde je odvežen, ona kaže urgentni. To znači da nema šanse, jer po pravilima se funkcioneri voze na VMA. I ja, naravno, za dva minuta stignemo do urgentnog i tamo sretnem doktora Đorđa Bajeca, našeg prijatelja Zoranovog i mog i stranke i bio direktor, mislim, tada urgentnog. Iz pogleda vidim da tu nema ništa. I u tom trenutku su iz jedne ordinacije gurali onim nosilima u drugi, tad sam je poslednji put video sam u lice. Još uvek mu je čaršo bio, nije bio preko glave. Naravno da su radili sve u reanimaciji, nisu uspjeli. Onda smo pozvali majku i Ružicu. Neko je mora da im kaže šta se desilo. I onda sam se vratio u vladu, ušao tamo, ušao jednu kancelariju, isplakao se jedno 15 minuta i vratio se ponovo, jer znam da bi ovaj rekao šta cmizdriš, idi radi nešto. Idi, mene nema, ali nešto mora se nastavi. I nažalost, nismo uspeli to da nastavimo. Ljudi oko mene, ja smo to pokušavali jednu godinu dana sa promenjivim uspehom, ali naravno bez njega je to bilo teže, komplikovanije. A ovo posle toga, da ne komentariše više, mislim da rezultate imamo danas. I zanimljiva je ova jedna priča vezano za jednu mamu koja je prepričavala kad je šestogodišnji sin pitao ko je ubijen, ko je taj čika, je li to onaj koji je bio milioneru, koji sve zna? Ljudi su ostavljali u danima posle ubistva poruke na ulazu u vladu i ja imam neke kod kuće i jedan. Kaže, moj sin je pitao je li to čika koji je znao sve. On rekao da. A oni pitao su ga zbog toga ubili. I to je jedna, isto jedna metafora Srbije. Ali evo, ja sam da ubiješ nekoga ko na neki način sve zna ili mnogo može. Evo, ja sam ga pozvao da učestvuje u kvizu Želite da postanete milioner. Tu su učestvovali i Bajaga, i Lazar Istovski, i Piksi Stojković, i razni ljudi. To je bio jedan spektakl, ali bilo je slika jednog vremena kad smo verovali da ćemo uskoro ući u Evropsku uniju, da ćemo ostvariti sve ono što smo propustili tokom prethodnih decenija. Međutim, očigledno stvar je bila mnogo komplikovanija, kao što je komplikovana i danas. Bez obzira šta god ti govoriš, nije lako... Život je komplikovan. Ne, nije lako to raditi. Komplikovano je preći ulicu ako ne znaš kuda si pošao. I ako ne poštuješ pravila. Pa dobro, ali sam vidiš da je to mnogo komplikovanije nego što je nama tad izgledao. Da, to nije opravdanje za ovo što se dešava sad. Hvala, vidim da je kraj, tako. Hvala na prilici da govorimo Zoranu Đinđiću, a gledalci ugasite sa TV Happy. Ovo što ćete posle toga da čujete nije istina. I šta misliš da si uspeo u tome? Ja sam rekao šta ja mislim. Dobro, ali ljudi će, kaže, kako Marić dovodi ovog Zorana Živkovića? Svake pete godine. Vidimo se za pet godina. Čekaj, kaže, umjesto da dovodiš ono, da dižeš gledanost, ti dovodiš Zorana Živkovića. Pa ti ne dovodiš, oni su spoli. Ja ne znam, ja sam video tu neke vojne krevete, mislim, neki spavaju ovde tvoji gosti. Pa ove što sam ga malo prepominjao, pa neki ovi što rešavaju ubistvo za koje Vučić rekao da će u ponedeljak da bude rešeno, pa evo godinu dana nije rešeno. Pa dobro, ali nisi ni ti uspeo. Pa onda razni, ja sam, u moje vreme, nisam ja, ali u moje vreme je rešeno 50 i nešto ubistava. A onda kažu da je Zorana Živković i kako se zove, uhapsio u Sablji 12.000 ljudi. To nije bio u Srbiji ni za vreme Golog Otoka. Tako je, ali se njih samo 50-ak žalilo na to što su bili u pritvoru. Zašto se drugi nisu žalili? Pitaj njih, znaš neke od njih, tu su negde. Tako da, niko nevin tada nije uhapšen, osim jednog vojnog muzičara koji je igrao slučaja ličio na... Ali baš na ubicu. Ne na ubicu. Na robotu ubice. Na robotu ubice i njemu smo se izvinili. Ovi drugi što su uzeli pare, su dobili pare samo zato što su bili bliski sa sledećim vlastima, sa Koštunovićevom vladom. Njihov advokat je bio ministar pravde posle
šest mjeseci, pa su tako dobili te odštete. Da li je epoha demokratske stranke 5. oktobra zauvek završena u Srbiji? Ponavljam, nisu bitne stranke i nisu bitni političari. Daj da to shvatimo. Danas neko strelja sve. Od Vučića do ne znam ko je posljednji tamo. Vulina. I sve žive. I opoziciju. Srbija ne bi trepnula. Znači, i dalje bi sunce izlazilo na istoku i dalje bi bilo skupo lečiti decu. Ovo su baš teške reči. Ali, daj da vidimo da li je potrebna neka takva ideja. Neko ko kaže, čekaj, pravna država nije pravna država da naši dođu pa da vam mi pokažemo. Nego je pravna država da zakon važi za sve. Da je pravna država da ti i socijalno odgovorna država, da ti država omogući minimum egzistencije ne samo kad su izbori. Sećaš se kakve su naše zablude bile posle 5. oktobra? Sećaš se kriznih štabova? Sećaš se smene sposobnih direktora? To nađi mi jednog sposobnog direktora koji je smenjen. Naravno da krizni štabovi su bili privremeni. Trebalo je uvesti krizni štab u državu. Koji je bolji direktor došao posle 5. oktobra? O čemu govoriš? Pa sve te firme ne postoje više. To je posebna tema i možemo da pričamo o tome. Ne postoje firme koje nisu mogle da opstanu. Da ti kažem primjer. Evo, firme koje su preživjele NATO bombardovanje. Sankcije, posle demokratije su propale. Fiktivno. Znači, ajde zamislimo jednu ovakvu situaciju. Ta kriminalna privatizacija, naravno da ih je bilo. Ne 24, bilo ih je 224. Pa i tebe su optuživali za kriminal. Ali ne nijedna, dve su u vremenu kad je Zoran bio premijer i kad sam ja bio premijer, od kojih jedna nije privatizacija, nego prodaje iz tečaja, nema veze i naravno da tu nema ništa, da je to lažno. Evo ovako, ta situacija, dobra firma, ti si kriminalac koji je zaradio u svetu ne zna koliko pare. Onda dođeš ovde da kupiš jeftino neku firmu. Ona je ministar financija i prodati tu firmu ispod cene. Dobru firmu. Ti je uzmeš. Zašto bi je uništio? Ako je ta firma dobra, što bi je ti uništio? Čak i da je takva situacija. Ali to nije normalno. Ni najluđi kriminalac ne bi uradio tako. Ali to se desilo. Propale su firme koje nisu mogle da opstanu. To je jasno kao dan. Ta zabluda da smo mi izvozili, mi smo propali u 90. Tad je svet napredovao enormno. U tehnološkom razvoju 90. je Kina bila srednji vek. 2000. je Kina bila peta, šesta zemlja po tehnološkom razvoju na svetu. Mi smo Rusima 90. prodavali cipele na tone, a oni su sad biraju najskuplje marke. Prema tome, to je druga tema. Znači, Zoran Đinđić je najveći gubitak u modernoj srpskoj istoriji i toga su svesni svi ljudi koji imaju minimum racionalnog i normalnog gledanja na istoriju. Hvala. Hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Nastavljamo posle reklame.